Dobar dan, majstori, i dobrodošli u Zonu Alate, ja sam Gagi. Danas ćemo u saradnji sa prijateljima kanala superalati.rs da testiramo jedan Metabo kompresor. Naime, radi se o profesionalnom alatu, radi se o malom profesionalnom kompresoru, zapremine suda od 6 litara, model je Basic 160-6 WOF, snaga motora je 900 W, maksimalni pritisak je 8 bara. Radi se o bezuljnom kompresoru, tako da nema ništa od održavanja. Kompresor također posjeduje i zaštitu od pregrevanja, tako da neće doći do oštećenja motora usled nekog intenzivnijeg rada. Znamo svi da su Metabo alati izuzetno kvalitetni i izuzetno dobro odrađeni, makar su se tako pokazali do sada. Verujem da neće biti nikakav izuzetak ni sa ovim kompresorom. Usis je 160 litara u minuti, kapacitet punjenja 65 litara u minuti, efektivno prije 80% maksimalnog pritiska 55 litara u minuti, maksimalni pritisak je 8 bara, 900 W je snaga motora, maksimalna brzina motora 3500 obrtaja u minuti, 6 litara je zapremina kompresionog suda, dimenzije 340x300x290 mm, 1,5 m kabla i masa je 8,4 kg. Gledajući sve te informacije, jasno vam je da se radi o jednom jako kompaktnom i zgodnom kompresoru. Ako sam nekad video lep kompresor, ovaj je do sad najlepši. Znači, što se tiče dizajna i što se tiče kompaktnosti i izrade, meni se baš mnogo sviđa. Njega dobijate, znači, upakovanog u ovoj kutiji, nisam htio da raspakujem to pred vama, zato što ima unutra i stiropore i zaštićenje lepo u transportu. Uz kompresor dobijate, naravno, višejezično uputstvo za upotrebu, dobijate uputstvo za upotrebu na srpskom jeziku i dobijate garantni list. Obavezno uzmite i posetite sajt, ovaj ovdje metaboservis.com.sr, i registrujte alat. Tako ćete garanciju produžiti na 3 godine. Znači, nemojte to da zaboravite. Čemu su namenjeni ovi ovako mali kompresori, odnosno sa malim kompresionim sudom? Namenjeni su u radi sam radionicama, gdje pokrivaju dosta zaista potreba, a potrebe su u hobi radionicama izduvavanje, klameri, znači tako neki sitni pneumatski alati. Kod profesionalaca prenosivost pre svega, jer se mogu lako poneti i mogu se na terenu koristiti, jer 8 kg realno nije nikakva masa kada pogledamo masu kompresora koji imaju veći kompresioni sud. Znači, ovi su idealni za izduvavanje alata, čišćenje, za klamerice, za recimo dopumpavanje guma, zatim za pneumatske mazalice i za recimo popnitne pneumatske. Tako da, ajde da kažemo, prilično širok raspon primjene u malom pakovanju. To je ono što je mene i privuklo, jer dosta puta mi se desi da treba ponesem negdje klamericu da bih zaklamovao nešto što mi je bitno, a kompresor koji imam je jako težak i jednostavno nije namenjen da ga, ajde kažemo, jedan čovjek nosi. Ovo su, znači, kompresori koji su baš predviđeni za to. Predviđeni da mogu da se ponesu u auto, u kombiju, da se odnesu negdje, da se završi posao. Ovdje možemo vidjeti da se radi o dobrom kompresionom sudu, lepih varova. Dole na donjoj strani nam se nalazi ventil za ispuštanje kondenzata. Znači, vrlo je bitno da svaki dan kada završite sa radom, da otvorite ovaj ventil, da ispustite kondenzat i da, da jednostavno se ne skuplja kondenzat unutra kako bi vam kompresioni sud duže trajao. Ovdje imate jednu polugicu, pokretanjem te polugice se otvara, odnosno zatvara ovaj sud za ispuštanje kondenzata, jer u svakom kompresionom sudu se tokom vremena, odnosno protokom vazduha, javlja kondenzat koji je posljedica vlage u vazduhu, znači, i ostane unutra, ajde kažemo, nešto malo vode. Potrebno je to, znači, nakon završenog rada obavezno svaki put otvoriti i ispustiti ga napolje, kako bi vam sve funkcionisalo kako treba i kako bi kompresioni sud duže trajao. Kompresioni sud, koliko sam ja video, ima garanciju od 10 godina. Znači, 10 godina ste mirni što se tiče kompresionog suda, a što se tiče ovog gore elektromehaničkog dela, tu je garancija 3 godine. Na gornjem delu kompresora smešten nam je manometar koji nam daje stanje pritiska u kompresionom sudu. Ovdje nam se nalazi regulator pritiska i ovdje nam je regulisani pritisak, odnosno izlazni pritisak. Tu nam je brzi konektor
za kompresivno crevo i imamo ove zaštitne folijice koje ću ja sada uklonim. Dalje, šta vam se nalazi? Nalazi vam se ručka za nošenje koja je dobro kvaliteta i jako lepo duboka, tako da ne kače ruke čak ni sa rukavicama za samo kućište kompresora. Ovde okolo nam je obmotan kabl. Kabl je dužine 1,5 metar i ima ovu ovde zakačku kako bi bio lepo uredno spakovan. Takođe je Metabo mislio na to da napravi ovde ovaj zub, jedan ispod koga kabl prolazi kako bi se to jako lepo sve moglo spakovati radi transporta. Što se tiče plastike, plastika je jako dobro kvaliteta, što se i očekuje naravno od Metaba. Sa bočne strane nam se nalazi ovde sigurnosni ventil koji je baždaren, ja mislim, na nekih 8,5 bara, tako da ukoliko se desi da kompresor iz nekog razloga ne isključi pre toga, aktivirat će se sigurnosni ventil kako bi zaštitio kompresivni sud od pucanja i od oštećenja i eventualno neke havarije. On je lep, mesingani, znači i postavljen na mesto gde je to jako pristupačno, jer se višak komprimovanog vazduha takođe može ispustiti odvrtanjem ovog ovde ventilića, on će ispustiti višak, pa nakon toga možete bez problema onaj kondenzat dole ispustiti o kom smo malo pre pričali. Sa zadnje strane u principu nemamo ništa, imamo Metabo logo veliki, imamo ovaj zub opet koji je tu zbog kabla, da kabl ne bi preletao preko mašine i imamo dole ovo ovde nalepnicu sa osnovnim informacijama o samom kompresoru. Na nalepnici možemo videti već informacije o kojima smo pričali i možemo videti da je kompresor proizveden u Kini. Sa ove druge strane imamo ventilacione otvore i imamo prekidač za uključivanje i isključivanje koji opet ima mehaničku zaštitu u vidu ovih zubića sa strane, tako da i ako se udari neće se polomiti prekidač, već će ga ova ovde plastika zaštititi. To su sve neki detalji koje profesionalni proizvođači alata stavljaju i o čemu misle. U tome je zapravo i razlika u odnosu na hobi alate, gde ovde se vodi računa mnogo o samim detaljima. Jer neki ti sitni detalji mogu da naprave veliku razliku u radu. Recimo, uzeli ste prenosni kompresor, ovaj prekidač da nema ovu zaštitu sa strane, zakačite za nešto, odvalite prekidač, morate ići u servis. Oni su mislili na to, stavili zaštitu, vi nemate problem. Ovde imamo još nalepnicu sa nekim dodatnim još, jel tako, specifikacijama i sa upozorenjima, gde se upozorava na moguću pojavu toplote, znači može biti topao kompresor, i preporuka za korišćenje zaštitne opreme za sluh, takođe i maksimalni nivo zvuka koji kompresor može proizvesti, a to je 97 decibela. Sa donje strane kompresora možemo vidjeti da su postavljene četiri jako masivne i velike gumice koje za ulogu imaju da smanje prenos vibracija na podlogu. Vidite. I ovde imamo još deklaraciju o parametrima vezanim za kompresivni sud. Kompresivni sud je potpuno prazan, kao što vidite ovde po manometru. Sada ćemo uzeti i uključit ćemo ga i vidjet ćemo za koliko vremena će se isključiti. Evo, videli ste, znači malo manje od 44 sekunde je potrebno od potpuno praznog do potpuno punog kompresivnog suda. Po meni je to jako dobro vreme, jako brzo dolazi do tog maksimalnog pritiska, što će reći jako brzo je spreman za upotrebu. Ovde na regulatoru, znači, podešavate u zavisnosti od toga koji alat ćete koristiti, podešavate izlazni pritisak. Znači, kao što vidite, veliki je regulator i jako jednostavno se izlazni pritisak podešava i može se prilično precizno podesiti u rasponu, naravno, od 0 do maksimalnog pritiska koji iznosi 8 bara. Ovi ovde zubi su veliki, ne klizaju pod prstima, znači jako fino odrađeno. Sada ćemo priključiti crevo na kompresor i krenut ću da ispuštam vazduh iz kompresora da vidimo na koliko će se ponovo uključiti.
Videli ste da je potrebno negde oko 12 sekundi da nabije pritisak od 6 do 8 bara, pošto na 6 bara se on aktivira. Brzi konektor za vazduh, isto jako masivno i dobro urađen. Kao što vidite, jako lako se sa njim vezuje i skida crevo. Kad smo kod creva, evo da vam pokažem, postoje znači dve vrste creva osnovne. Jedno je crevo kod crevo, armirano u određenoj dužini koje se može koristiti sa kompresorima. I imamo ova spiralna creva koja su zgodna zato što jel, ova spirala zauzima malo prostora i vi u principu možete i da zavežete ovu spiralicu i ona, evo vidite, staje bukvalno u šaku. Verujem da će većina koristiti ovakva spiralna creva, jer ovo su uglavnom radionička creva koja, kada se radi u radionici, bolje je koristiti zato što su izdržljivija, nisu sklona pucanju, znači jako dugo traju, a ova creva su zato portabilnija, odnosno manja, zgodnija za prenos i zgodnija za neki terenski rad, a pošto je ovaj kompresor namenjen nekom terenskom radu, verujem da će većini izbor biti neko od ovih spiralnih creva. Naravno, creva imate i različitih prečnika u zavisnosti od toga koliki se kompresor koristi. S obzirom da ovaj kompresor nije predviđen za visoko zahtevne alate, može se koristiti znači najobičnije ovo spiralno crevo i zadovoljit će generalno sve potrebe. Ono za šta ću ja dosta koristiti ovaj kompresor i zašto generalno dosta koristim kompresor je izduvavanje, čišćenje i održavanje alata. Za to vam je potreban pištolj za izduvavanje. Imate ih u raznoraznim opcijama, izvedbama, tako da uzmite onaj koji će vama manje više odgovarati. Da li će on imati ovu dužu ili kraću, jel tako, cev, to je u zavisnosti od toga šta radite i šta čistite. Generalno meni ova kraća cev odgovara za čišćenje alata. I vrlo bitna napomena za rad sa komprimovanim vazduhom, vodite računa o vašim disajnim putevima i vodite računa o vašim očima. Jer komprimovani vazduh, šta god da čistite sa njim, on će to razbacati oko sebe. Jel' tako? Nemojte to da udišete. Bez veze. Isto tako, vodite računa, ako se nalaze neke krupnije čestice, mogu odleteti i završiti u vašem oku. Znači, koristite i zaštitne naočare kada već radite sa komprimovanim vazduhom. Evo ovde imam brusiličicu, hajde da malkice očistimo. Uglavnom za čišćenje ja koristim pritisak tu negde 3-4 bara i uglavnom je dovoljan za većinu primjena. Još jedna stvar, kako očistiti brusilicu. Evo, kratka jedna instrukcija, znači brusilicu, unutrašnji deo, kada hoćete očistiti. Pripremite kompresor, pustite brusilicu da radi. Dok radi brusilica, uzmete pištolj i čistite unutra. Znači, upumpavate vazduh pod visokim pritiskom. Samim tim, većina prljavštine će biti uklonjena unutra i alat će vam duže trajati. Eto, ja recimo to tako uglavnom radim. Sad ćemo izmeriti i nivo buke koji proizvodi kompresor. Zašto nema kompresora na stolu? Pa zato što će kod mene stajati na podu, a hoću ja vidim realno koliko on buke proizvodi na nekom realnom odstojanju od samog korisnika, odnosno od mojih ušiju. Ispraznio sam ga potpuno, sada ću ga pustiti da radi, pa ćemo vidjeti koji je nivo buke koji dopire do ovog instrumenta. Videli ste da je to neki 78-79 decibela, ne prelazi ni u jednom trenutku 80 decibela, tako da je to po meni sasvim prihvatljivo. Evo još malo tipova o održavanju, znači nikada ne ostavljajte kompresor pod pritiskom. Znači evo on sa u sebi ima nekih 4 bara, završio sam sa radom, ili ću ga ispustiti, odnosno ili ću taj komprimovani vazduh ispustiti putem ovog pištolja za izduvavanje. Ukoliko mi nije pri ruci, odviću ovde sigurnosni ventil da jednostavno sav vazduh ispustim iz kompresionog suda i onda je vreme da se ovaj dole ventil za ispuštanje kondenza otvori. Vrlo prosto se otvara, samo se
polugica na dole okrene i ako ima kondenza nekog u njemu, on će iscureti, ali u ovom slučaju ga nema, tako da nema šta. Na vama je da svaki put ispuštujete tu proceduru. Evo šta ćemo sada raditi. Uzet ću klamericu, klameri su 90-22 cm, znači dužina klamera, pa ćemo vidjeti koliko klamera mogu da zakucam sa njom na 6 bara pre nego što se uključi kompresor i koliko može da nam on gura celu tu priču. Znači 17 klamera pre nego što se uključio kompresor da dopuni pritisak. Idemo još jednom. Ovaj put sam svaki put povlačio taster za aktivaciju, znači kada prislonim, što je bolja varijanta, malo sporija ali bolja i tada može 22 klamera da zakuca pre nego što se kompresor uključi. Znači sada ćemo ići, držat ću sve vrijeme pritisnuto i idemo jedan za drugim da vidimo u tom kontinualnom radu koliko može bez da se uključi da odradi klamera. Znači ovdje smo imali 17, 22, 20, znači prosek neki nam je 20 klamera pre nego što nam se kompresor uključi, znači pri pritisku od 6 bara sa 8 na 6 bara pada nakon 20 klamera, što je po meni sasvim dobro. Sljedeći test koji radimo je test da vidimo da li može ovaj kompresor u kontinuitetu da gura klamericu na 6 bara. Ovdje imamo jednu celu ovu tablu od 100 komada, sad ću je ubaciti u mašinu. I idemo za redom 100 komada ovdje da zakucamo, da vidimo da li kompresor može to da postigne. Evo, upravo ste mogli da vidite 100 komada zakucanih jedan za drugim. Znači, kompresor sve vrijeme je uspevao to da isprati, da odradi. Tako da, što se mene tiče, apsolutno preporuka ako imate potrebu da radite sa klamericom. Znači, ovaj mali kompresorčić to završava fenomenalno. Evo, sada ćemo probamo da vidimo da li možemo da koristimo za ovu plazmu, za sečenje plazmom kao kompresor. I koliko može da se koristi dugo, da vidimo. Ako to bude moglo, to je meni onda top stvar. Stavio sam pritisak ovdje na malo ispod 6 bara, pa ćemo sada da probamo. Ovdje imamo lim, ovo je 2 mm. Znači, za ovako kraće rezove, kao što ste vidjeli, može da posluži, to je super. Sad ovdje imam 6 mm čelik, sad ćemo da probamo da njega sečemo, da vidim da li koliko može da izgura ova plazma dok ne bude ostalo bez vazduha, čisto da imamo neki orijentir.
Evo, koliko ste mogli, a vidite ovdje, sekli smo ovo manje više bez problema, jer je kompresor uspevao da zadrži pritisak u radu negde oko 4 bara, što je bilo dovoljno za ovu plazmu da u ovoj debljini materijala izgura šljaku napolje, tako da, što se mene tiče, s obzirom da radim uglavnom sa debljinama materijala do 6 mm, uglavnom su to i tanji materijali, znači petica neka, tako da ovo je za mene super što može da mi pogoni plazmu, znači vrlo lagano uzmem plazmu, uzmem njega u ruku i mogu na teren. Malo pre sam sečenje radio ovo na 32 ampera otprilike, sada sam pojačao na 40, pa ću još jedan rez da uradim, da vidim da li može i na 40 ampera da izgura šljaku. Može da izgura i kompresor, može da izgura i plazma, ali osigurač od 16 ampera B ne može da izgura duži rad od ovoga što smo sada uradili na 40 ampera, zato se ja uglavnom držim ovih 30 i nešto, tako da što se tiče kompresora, to je to, top. Evo šta ćemo sljedeće radimo, imamo ovdje jedan točak 185, 60, 15 je guma, sada ćemo da izvadimo ventil, da je ispustimo skroz, pa ćemo da vidimo da je napumpamo. Kompresor je napunjen, s tim što sam ga isključio. Hoću da vidim da li mogu potpuno prazan točak, odnosno gumu, da napumpam sa jednom rezervom punjenja. Da vidimo da li može ili ne može. Može da bude interesantno zbog testa. Sad ćemo vidjeti kakva je situacija. Pumpat ću je na 2,2 bara. Evo ću okrenuti ka vama da možete da vidite. Još malo šišti, otprilike se izjednačuju pritisci, znači ne može gumu od potpuno prazne da napuni na 2,2, napunio je na 1,8 bara, što je opet dovoljno da se odvezete do vulkanizera, jel tako? Ako se desi ujutro da vam je ispumpala guma, skroz legla, znači samo ga napunite, ponesete ga do parkinga, napumpate gumu na 1,8, možete i da ponovite, vratite se kući opet još jednu turu, jel tako? I vi možete da odete do servisa sa njom. Još jednu stvar ćemo sada probati. Uzet ću i ispustit ću gumu, ostavit ću je na 1,8, uključit ću kompresor, da nabije opet pun rezervoar, isključit ću ga i 4 puta ću prazniti i puniti sa 1,8 na 2,2 da vidimo da li može da dopumpa gume koje su malo ispumpane radi redovnog održavanja, jel tako? Napunili smo sud, isključujem kompresor, ovdje je trenutno pritisak oko 1,8, znači punimo na 2,2. Znači, evo ga, 2,2, sad ispuštamo opet na 1,8. To je to, idemo opet. Znači dva puta možemo. Opet 1,8. Evo ga 2,2. Znači tri gume možemo sa 1,8 na 2,2, znači za 0,4 bara. Evo ga 1,8 četvrti put.
Evo, po zvuku čujem da je došlo do izjednačavanja pritiska. Znači, 4 gume možemo sa 1.8 na 2.2 da dopumpamo. I ovaj test je ovaj mali kompresor prošao. Evo, drugari, da napravimo i zaključak priče. Što se tiče ovog Metabo kompresora, kompresorčić je super za ove sitne potrebe. Znači, za izduvavanje, čišćenje alata, videli smo, radi odlično. Za klamerice, isto smo videli da super radi. Videli ste onaj test gde sam 100 klamera za redom zakucao, znači bez ikakvih problema, to radi kako treba. Sa plazmom također može da se koristi, što ga čini jako upotrebljivim za terenske poslove. Videli smo i pumpanje guma. I to sve odrađuje onako kako treba. Ne mogu stvarno da stavim nikakvu zamerku. Nemate ništa od održavanja što se tiče kompresora. Bezuljni je kompresor, znači ne morate menjati ulje, ne morate voditi računa o tome. Nemate zapravo ništa sem da ga uključite, radite, isključite i ispustite kondenzat nakon rada. To je to. Jedna i jedina zamerka na ovaj kompresor je sledeća. Mogao je radnik u proizvodnji da ove pucne skloni. Nije morao tu da ih ostavi, ništa ne smeta, je li tako? Samo kvari estetiku ovako prelepog kompresora. Znači, samo ove pucne, eto, su nešto što meni jako bode oči. Evo i ovde na drugoj strani, isto pucna, evo i ovde pucna. Eto, ljudi, to je to za ovo moje javljanje i za ovaj test. Ako vam se dopao test, like, subscribe, ako niste, prijavite se dole na kanal. Uključite ono zvonce da dobijate obaveštenja, a ako vam je potreban alat, bez obzira da li je ovaj kompresor ili bilo koji drugi, znate već gde treba da kupujete alate, to je www.superalati.rs. Veliki pozdrav od vašeg Gagija, pa se vidimo u sledećoj epizodi sa testom nekog novog alata. Veliki pozdrav, ćao!